Da li ste čuli za to da ukoliko budete štedili struju ove godine, dobit ćete velike popuste od države? Naravno da sam čula. Pa čuo sam nešto, da. A na koji način ćete vi da štedite struju? Pa ja sam onako topa, ima da zagrlim ženu i tako ćemo se gremo. Pa gledat ću da svuda gde mogu da uštedim, da ne palim bojler onda kada je skupa struja. Pa tako što malo levo desno pazim na šta se uključuje, šta se isključuje. Grejem se na struju, pa nemam mnogo izbora. Ja imam toplotnu pumpu i već dosta štedim, ali sada razmišljam i o solarnoj energiji, ukoliko budem imala sredstava i to ću uraditi. Mislim da nisu svi ni u mogućnosti da to rade uvek. Pa tako što koristimo i drva. Možda bi kuvala dva dana, jelo za dva dana, pa ne znam, gasila svetla kad nisam u prostoriji koju koristim. Da li će vam značiti ti popusti? Pa hoće. Pa u svaki popust znači, volimo popuste. U ovo vreme znači sve, svaki popust mislim znači. Pa meni je dovoljno što struju sam štedim, a za popuste nisam čuo. Možda će mi značiti ako budem uspeo da nešto ušparam i vidjet ću na računu. Živimo u studentskom domu pa nam to baš i nije neki popust, obzirom da ne plaćamo struju odvojeno. Pa ja recimo mogu da spustim temperaturu na svojim radijatorima i tako da uštedim. Pa ne umem ja da štedim. Ne. Ne.